Naši najbolji fudbaleri juče su odigrali nerešeno sa Slovenijom, a u analizi meča selektor Dragan Stojković danas je rekao da je atmosfera u ekipi dalje odlična, da nema nervoze i da će igrači biti najbolji kada bude najpotrebnije. Ovo je jedan turnir izuzetno važan i vrlo neizvestan. I ovde nemate ni jednu ekipu koju date sebi za pravo da je potcenite. Ovde, ako vidite našu grupu, sve je to jedan gol plus minus. Znači, izuzetno se tvrdo igra. Ono što se meni sviđa kod nas, to je da smo takmičarski raspoloženi i da se ne predajemo.